sad smo izdali nalog da se uzimaju svi čamci iz Marina Beogradske. Mogli su neki sami da se sete, da pošelju čamci. Pošto je vanredna situacija, uzimamo čamce, vratit ćemo. Kako izgleda svakodnevni život, tako se... Ovde nije normalno! Gospodin Zidrić sam glasno rekao. Ovo nije normalno. Teško. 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 Ne znamo šta da radimo s ljudima u tentu. Očigledno da će morati da bude potpuna evakuacija grada. Cela zemlja nam je u pitanju šta će nam ostati u zemlji. Takvu neodgovornost kod dela ljudi nisam vidio u svom životu. Situacija je katastrofalna i bit će još teža.